kojima i pojačini da upitaju muškarci. Sad, verovatno su ti to mnogi pitali. Ja sad, između svih njih, također, hoću eto, da svi čuju, mislim, tvoje mišljenje baš na ovu temu te muško-ženske poezije, odnosno erotskog u poeziji. Moram da kažem da sam se u odnosu na ovu knjigu, s obzirom da je to doživljena kao pesma, kao poezija erotizma, lomila koplja, s obzirom da postoje ljudi koji je doživljavaju uglavnom muškarci kao erotske pesme, a onda postoje ljudi, šalim se naravno, postoje ljudi koji je doživljavaju isključivo kao pesme ljubavne. Ja sam sa time imala problem na samom početku kada je Spasoje Milovanović, koji inače pisao recenziju za ovu knjigu, inače dramaturg Kruševačkog pozorišta, kada mi je poslao recenziju i već sam naslov je bio poezija erotičkog. Ja sam mislila kako ću, Bože, pred svet s ovim sad ovako, nisam mislila da pišem baš erotsku poeziju. I moram da priznam i danas to ne mislim. Ne zato što od bilo čega imam potrebu da se branim, niti da bilo kome sad objašnjavam. Naravno, kada nešto samo kažete, ne mora to da bude napisano. Više na to nemate uticaja kako će to da se doživi. Znači, svako će to doživjeti onako kako je to njemu najbliže. Možda će to zavisiti i od trenutka i od raspoloženja i tako dalje. Ali ja i dalje odgovorno tvrdim da je potka svih mojih pesama ljubav. Vrlo svesno bojena erotizmima, vrlo svesno sam koristila te nijanse. Ono što mi čini najveći kompliment, to je kada ljudi kažu, a kažu to ne uglavnom, nego po pravilu, da ni u jednom trenutku nisam skliznula sa te neke linije koja razvija recimo erotiku od pornografije, što je meni naravno samo kompliment. I drago mi je kad naiđem na reakcije i na samim licima ljudi, a naročito kada već sam u prilici da sa nekim pričam, koji se raduju toj temi. Nekako uvek to, iako smo se danas svi osmelili u mnogo čemu, uvek je to nekako lascivna i onako delikatna tema, a kad to piše žena, to je još puta tri, bare. Tako da, jeste ono što jeste, naravno tačno, to je da ima tih erotskih nijansi, ali kažem ipak, ja to doživljavam kao ljubavnu poeziju, što naravno nije nikakva sugestija čitaocima. Mene samo još kažem na ovu temu nešto baš interesuje, jer čitajući kažem celu ovu zbirku to više puta, dolazio sam mnogo puta na tu neku pomisao da li možemo da pravimo razliku, znači, između onog telesnog i onog emotivnog u erotizmu. Znači, da li to sublimira nešto, znači da to mora da bude baš adekvatno spojeno ili može da bude potpuno odvojeno? Pa, mislim da ćete svi složiti da u nekom svakodnevnom životu između dvoje ljudi može da postoji erotika i bez ljubavi. Mislim da je to i više nego razdvojivo. A sad, da li to može da se prenese i na pesmu i na neku, ajde da kažem, umetnost, to ja sam to pokušala. Koliko mi je uspelo, to ja ne mogu da kažem. To će neko od čitalaca moći da kaže i vreme će na kraju pokazati kakav je to dati zaključak. Maro? Meni je večeras pripala posebna čast da budem predgrupa, da tako kažem, gospodinu Branku Pražiću. Da ga ja ne... Moja predgrupa. Jeste. A verbalna, do duše. Ne, da evo budem i uvertira za nešto što će Jelena reći o gospodinu Branku i o našoj večerašnjoj muzičkoj podršci. A kako, evo, vidjet ćete sada. Ja ću za početak pročitati jednu pesmu koju Jelena mnogo voli, a zove se Vatrena. Obratite pažnju posle ove pesme na muzičku numeru koja će da usledi posle mog kazivanja. Vatrena. Dajte mi tamburaše, razigrane čilaše i Đurđeva punedra. Da od neba livadu napravim, da u nju ljubav posadim,
Nek igraju mi, pijana bedra. Dajte mi trubače najbolje, karirane stoljnjake kafanske i paprika venac na kukove. Nek ključa sve od ljutine, nek seva od žestine dok ljubim ti obrva lukove. Daj mi čipku na telo, da naše vrelo po selu za uvek na ovaj dan slaviš. Da me se pijan napiješ, da me se gladan zasitiš, da me nikad ne zaboraviš.